Još kada su počeli radovi na istočnom kraku koridora 10, bilo je jasno da je to velika razvojna šansa za Pirot i ovaj deo Srbije. Mnogo smo dobili i tokom same izgradnje, a bit će mnogo koristi i kada kompletan posao bude završen. Pre svega tu mislim na ljude koji su dobili dosta novca od kupovine zemljišta, na mnogobrojne naše firme koje su učestvovali u radovima i na neki način podigli kapacitete svojih firmi. Pored toga bit će ovde i naplatnih rampi, benzinskih stanica, tu će raditi Piroćanci. Mnogo ljudi tokom izgradnje autoputa, što domaćih, što stranih, možemo da vidimo u Pirotu da su zakupili stanove, smeštaj. Dakle, ima koristi od svakih radova, od velikih infrastrukturalnih radova takođe ima koristi. Ovaj alternativni put gde se sada nalazimo je pravi ulazak u Pirot. Sa desne strane možemo da vidimo novu fabriku Tigar Tiresa koja se naslanja na alternativni put. I ja moram da se prisetim vremena kad smo razgovarali o tome gde će proći autoput, gde će proći alternativni put, da smo imali veliko razumevanje i tada države i puteva i vodoprivrede, jer ovaj alternativni put je delom prošao preko nasipa, to je zaista bilo u to vreme gotovo nemoguće. Brojni sastanci sa potpredsednicom vlade Zoranom Mihajlović u narednih nekoliko dana biće prilika da naša lokalna samouprava iznese svoje zahteve u oblasti infrastrukture o kojima je i ranije bilo reči. Da podsjetim, dakle, Koridor 10 je obećao da će delove putnih pravaca regionalnih od Sadikovog bunara do mesta Blata da potpuno renovira. Takođe mali most Kitka, deo prema Planinarskom domu, takođe deo od Slavinje ka Izatovcima i jedan deo od Sukova, odnosno od skretanja za Sukovo do manastira Sukovo. To je ostalo sa njihove strane neispunjeno obećanje, a pored toga ću da istaknem problem regionalnih puteva na teritoriji grada Pirota. I rekao sam par puta, ponovit ću opet, kada bi regionalni putevi na teritoriji grada Pirota bili istog kvaliteta kao lokalni putevi, mi bi imali savršenu putnu mrežu. Biće reći i o železničkom saobraćaju i revitalizaciji pruge Niš-Dimitrovgrad. Ideja da se rastereti drumski saobraćaj, a to može da se rastereti ako se koristi železnica. Mi ovde nemamo plovne kanale ili reku, ali imamo železnicu, ali Srbija ima deo plovnih kanala. Tu se misli na neke luke kao što je Smederevo, Prahovo i neke na Dunavu, tako da će prisustvovati predstavnici i rečnog brodarstva i železnice Srbije i koridora i naravno naša slobodna zona koja ima dosta iskustava jer oni rade otprilike logistiku za Tigar Tires. Negde oko 30 kamiona dnevno uđe u Tigar Tires plus kamioni koji dolaze iz drugih razloga u slobodnu zonu. Tako da ima dosta iskustava u realizaciji toga, a mi da posjetimo imamo i veliki projekat transportno-logistički terminal koji upravo treba da prebacuje kamione na železnicu i da dalje, na primjer, prema zapadnoj Evropi i kroz Srbiju putuju železnicom i o tome ćemo pričati. Uz elektrifikaciju pruge Niš-Dimitrovgrad važno je razmišljati i o bezbednosti građana. Kako je Vasić istakao, jedan od glavnih zahteva koji će predočiti ministarki Mihajlović bit će i obezbeđivanje svih pružnih prelaza u gradu i na celoj teritoriji Pirota.